Ja kako vidim Ljupčeta tako, stvarno mi osmeh mami. Odmah pravim neke grimase, face. Ljupče moj, si dobro? Jesu. Šta smo rekli, Ljupče, umetničko ime ili šta? Ne, original. Originale. Štrikala je, ali nisu original. Jesi sprema, Ljupče? Jesu. Šta ćemo da kažemo ovim momcima tamo gore na drvetu i gledaocima pre nego što krenemo u akciju? Pozdrav svima. Lepo, Mirnodopski, lepo. Gospodski. Ajde, spreman? Ljupče, držimo ti fige! Držimo ti svi fige, 1, 2, pozor, pali, sad! Kaže ti, Ljupče Bogijevski kao mali često je volao da ide u Zoološki vrt da ga mama vodi kod kaveza s majmunima, jer je tu uspeo da skine ove pokrete i pređe ovu prvu prepreku zvanu mreža. Neki su kao mali skidali pokrete Michael Jacksona, a Ljupče je išao u Zoološki vrt i skidao je majmunski moonwalk. Što je skroz u redu, obzirom da je godinama sanjao o ovom takmičenju. Kako je upao unazad? Mora da je premotao. Ne, ostao su premotali, sigurno. Mora da je premotao. Može samo premotao u životu. Čoveč. Ljupča. Way to go, my man. I sada, ponosno, hita ka sledećoj prepreci. Ljupča, odi me, Sitevo Makedonci su za tebe. Su za tebe, Ljupča. Vidite. Ljupčata, malata, zubata prepreka, Ljupčata. Ljupča, odi me si, vo finale, matko. Ne beri gajle, taka je, podobra, ušte jednaš? Ušta dva, Ljupče, jesi spreman za pitanje? Da. Koje je bilo Beethovenovo ime? Nema pomaganja iz publike! Ludwig van Beethoven. Upalite stolicu, nije tačno je, ali ima pomoć publike! Ne sme se publika uključivati, nemojte to da radite. Publika mu je ovo namestila, Ljupče, vidi posle šta ćeš sa njima. Idemo sada. Kakva šteta, tako je dobro išao, ali pravila su pravila. Ali ne beri gajle. Ne beri gajle, namigni mi. Da vidimo, desi, Ljupče. Škembe čorba. Ajmo sada. Odi me si pravo, Ljupče. Evo su te noge koje kupuju šimiki u Italiji, vidi ovo. To su ti nokti iz Bačevca. Odradi ga na kentačtis. Ajmo, Ljupče, pazi na skelu. Ideš. Op, izvini. I sada, 1, 2, aužnaj. 1, 2, aužnaj. 1, 2, 3. Opa! Ajde, vreme. Should I go? I prošao je. Da. Prošao je. Bojana, šta ćeš, takav je posao, ja ga ne volim. Šta da radimo, sve za posao. Ljupče, 2 minuta, 37 sekundi i 700 tinki. Drugo, ne možemo bolje. Dobro, super, solidno, prošao si. Hvala. To. Ljupče, drago Ljupče, izvolite, multikompleks samo za muškarce, daruje ti ESI firma. A mi se vidimo još malo, opet će drago Ljupče da nastupa. Dobro, bio je fantastični Ljupče. Ajmo da vidimo malo kako se Ljupče snalazio i gde je grešio i šta je mogao da popravi. Pogledajte mrežu. Dobar skok, ipak za malo kratak. Ljupčetove godine. Da, odličan skok. Dobro, izvadio se tu. Lepo je to prešao. Sve u svemu imao je neku eleganciju, imao je neko gospodstvo. Pogledaj gume unazad. Gume, reverse, rewind, ali da. Ostao je gospodin tokom cele etape. Gospodin čovjek, lepo izgleda. Tako je. Dobro, to je bio Ljupča, 2.37 zarez nešto, prošao je dalje u drugu etapu. A ko nam je sljedeći takmičar i ko će, da citiram mog kolegu Žarka, ko će nam ulepšati ovu epizodu dalje? Pogledajte i saznajte od naše prelepe Bojane. Bojana, izvoli. Tu smo Munja, profesor i ja. I najavit ćemo sljedećeg takmičara. Publiko! Ajde! Tako je.
Sljedeći takmičar je jak, snažan, hrabar, sve jedno te isto. Gimnastičar. Ja sam Miloš Milojković, dolazim iz Knjaževca. Ja nisam odavde, ovdje sam kod Dujaka došao, a u Nišu stanujem brat. A bavim se gimnastikom. Samo trenutak. Može još jedan. Samo trenutak. A može još jedan. Nemam devojku, ne promišljam se ničega. Kad bi osvojio stan, doveo bi devojku i roditelji. A nemam devojku. Nemam, ali prvo ću da je nađem pa da je dovedem. A nije dobro. Ja sam naslednik Jordana Jovčeva i onaj sam koji će život da zagorčava. 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69. Čoveče, pa dokle ti možeš da izdržiš? Pa ti si pravi gimnastičar. Jesi spreman? Naravno. Hoćemo odavde sa startne pozicije. Miki, kacigu. I gimnastičari, mislim da će njima ovo predstavljati zabavu. Jer Da, oni da. imaju mnogo teže prepreke. Lakši trening. Ili se tako da- varamo. Sad ćemo da vidimo. 3, 4, sad! Ajmo da vidimo da li on stvarno može dohvati realno mrežu, jer to niko nije uspeo. Jordane, vratio si se, Jordane! Jordane, vratio si se, ne mogu da veruje. Molim ti ko Boga, vrati još jednom. Ali je rekord etape u opasnosti 49 sekundi. Kako ide ovaj Vertko? 40, ako pređe 40 sekundi, on je fantastičan! Neverovatna brzina! Kako ide Miloš Milojković, On si gimnastiko? primetio ovaj skok. Da vidimo sada, da vidimo Tu je sada. kada skoči, ali Pa, pa, nije. pa, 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 pa. Ide Nema ide šanse. na ruke, na Ajde ruku. sad da vidimo, ajde sad da te vidimo, dečko. Ajde, brzo. Evo ga, stali si, evo ga. Miloše, ko je supruga glumca Dragana Nikolića? Tiho. Nemojte publika. govoriti iz publike, molim vas. Kako zove? Ne znam. Zabrnite stolicu! Ajde! Auuu, šteta! Ne može samo gimnastika, mora Auuu, jasno šteta, kultura, pa to svi Miloše. znaju, Miloše, pa to je također proslavljena glumica Milena Dravić, auuu! Koju ovog puta pozdravljamo. Tako je, koju ovu priliku pozdravljamo. Da vidimo Miloše, da li će ovo Miloša omesti dalje? Verovatno hoće, verovatno hoće. Michael Jackson moonwalk, okret na deblu, čoveče, bela čarapa. Balerina. Pazi, pazi Miloše, ajde dalje. A sada. 1, 2, evo ga. Au, jedva čekam da vidim replay i da vidim usporeni snimak ovog skoka sa mreže. Čoveče, svaka čast. Minut i 36 sekundi, 1 stotinka. Zadovoljan? Ne, A šta si ti hteo? više. Šta vidiš? Manje vremena. Manje vreme. Šta je bilo najteže? Pa, Milana. Milena. Pa šta žena smršala? Milena ti je bila najteža. Pa, A sad znaš njeno ime, a? pa, sad znam. Setio. Dobro, multikompleks za tebe. Vidimo se, uskoro druga etapa. Ne, samo malo, dajte da vidimo, molim vas, usporeni snimak. Dajte odmah usporeni snimak onog fantastičnog skoka, ja nemam teksta, nemam reči, ja sam Koliko je konačno najsrećniji Miloš čovjek bio na u svijetu. vazduhu. Pogledaj Kako ovaj tebi let. malo treba da budeš srećan, Pogledaj to ovaj bi let, rekao. pogledaj To ovaj bi let. rekao. Više ja sedem u avion i srećan sam ceo put. Ne, bravo, ovo se leti do Tivta isto. Miloše, majstore, svaka ti čast. Ovo je ovaj let. Stvarno, ovaj let. I onda- Ovo mora da ide na špicu. Ali Ovo mora da obratite ide na špicu. pažnju na skok. Pogledaj skok. Ovo mora da ide na špicu sledeće. 100%. Ali evo, kao što ste vidjeli, može čovjek biti fizički spreman i spretan i vrlo snažan, ali stolica i pitanja ipak čine svoje. Dakle, malo mora da se uključi i bubreg, isto, da bi se prošao ovaj poligon. Evo, vidjeli ste, Miloš nije znao, tu je izgubio vreme. Inače, da nije izgubio tu dragocene sekunde, Sigurno bi verovatno bi rekord bio ugrožen. Ali, Sigurno, nema šta sigurno, Možemo. jer on je najviše uštedao vremena na mreži. tako je. On kad pa je uspeo preskoči, on je prešao preleteo. Apsolutno. Ja ne znam zašto nismo pomerili još mrežu. Ja ne znam zašto. Ja ne znam zašto smo uopšte stavili mrežu. Ja ti govorim, a ti nećeš. Dobro. Idemo dalje na krilima ovog fantastičnog momka koji je skoro savršeno prešao poligon. Idemo da vidimo kod Bojane ko je sljedeći takmičar danas. Pre nego što odemo kod Bojane da pogledamo ko je još prošao dalje. Evo pogledajte.
Luka, čovek koji je navikao na disciplinu. Koliko tebe ludo volim ja. Došao sam da osvojim prvu nagradu. Južni front, zateće da gide. Ne mogu sad, znači, li ga, sada sam se zbunio totalno. U Partizane, ti dobro znaš. Nisam došao da osvojim prvu nagradu, ali će da osvojim. Spreman za izazov? Jesam spreman. Gorane, daj izazov. Ušao sam u Vitezova iz Bata. Jebot. Druže Valić, 5. 7. bataljana, u straju, svi u straju, spremni na svat, zdrav! Spremni! Na mesto vojno! Da vidimo sada. Da vidimo ko nas čeka. Univerzalni vojnik. Se čujemo? Čujemo se, Bojana! Tu smo. Da? A pored mene je moj vojnik. Ti si savršenstvo bez mane. Ti si deo vojničkih snova. Savršenstvo bez mane, ti si deo vojničkih snova, ti si ruka sa naslovne strane, treba mi ova. Nikola, spreman! Želim sreću za uspeh. Evo ga. Pogledaj kako Tako je pokazao, je, svi tako znaju je. koji je štos. Jesi primetio? Primetio sam, fenomenalno. Da li si zametio koliko čovjek treba bude opušten na trambolini da bi prešao prvu prepreku? Evo ga, gotovo, prelazi. Da vidimo, ušte malce. Evo ga. Pustio se došlo i pao je. Odlično. Neustrašivi vojnik. Idemo sada gore, stepenice. Aj, gledaj sad ovo. Dobro, jedro sjedi na svom mjestu i dalje nema potrebe za intervenciju. Malo se poljubio sa blatom, dobro. Da, ko ljubi zlo ne misli. Tako je. Ide. Ide pa ne misli da stane uopšte. To je ta odložnost koju svaki vojnik mora da posjeduje. Stavljivost, ali tone. Ajde, vojniče. Tako je. Nađi snagu. Teška je ova prepreka. Ali evo ga. Još malo. Do rotirajućih lokvanja, sad ćemo da vidimo. Bitno je da stane nogom na lokvanj. Tako je. Evo ga. To je već dobro. Ispravno. Okej, ajmo drugi. Drugi. Publika je potpuno na svom mestu. Da vidimo A stolicu. sada, Evo ga. seo je. Jesi spreman? Spreman. Na kom su brdu stadioni Zvezde i Partizana? Top Tinersko. Tako je. U zadnjim sekundama. Ali neće biti lako. Dobro je, uspeo je, snašao se. Uspeo je nekako. Ide dalje, brzino svetlost, ide Stolica je dalje. bila u nezgodnom položaju, ali evo ga, nastavlja još malo. Prelazi se, ujete. Jao, pogrešna procena. Kako si to mislio? Pogrešna procena. Ali evo ga, ispod 2 minuta. Neočekivano. Bojana, dobila si malo vojničkog znoja. A malo više. Kako bilo, Niki? Loše. Razočarao sam se na pitanje. Trebao sam brže da govorim. A dobro, pa dobro, razočarao si se sam u sebi.